Vraćamo se mi sa mojim gostima. Glumce znamo kao majstore transformacije. Međutim, kada kažemo transformacije, uglavnom očekujemo da to vidimo na sceni, da to vidimo pred kamerama. Međutim, neki od njih su se odlučili za trajne promjene kada je njihov fizički izgled u pitanju. Sad ne pričamo o onome što vam prvo pada na pamet. Pričamo o transformacijama koje se dešavaju ili u strčanju ili uz pomoć tegova ili na strunjačama, na transformacije koje zahtevaju u stvari snažnu volju i upornost. I da vidimo mi zbog čega su se neki od njih odlučili da svoje slobodno vreme provode u stvari u fitness sali, a pre svega koliko ih je to promenilo, mislim na ovaj unutrašnji deo. Ana Franić, moja današnja gošća, i Đorđe Stojković, dobroveče i hvala vam puno što ste došli. Ana, dobroveče i hvala i tebi. Pa ti si nas nekako inspirisala, moram da ti kažem, na ovu temu. Jesi i tekako sa ovim svojim posljednjim postom na Instagramu, gde u stvari baš pričaš o raznoraznim i transformacijama i načinima razmišljanja i negde si istakla... Pa istakla si mnogo toga što nije u redu sa nama ovako uopšte. A ja, pošto te pratim već neko vreme i pošto gledam šta to sve ti radiš, moram ti reći da si me iznenadila. Pitala sam te malo pre koliko ti dugo se sobom baviš i na ovaj fizički način i ti si rekla koliko? Godinu? Pa godinu i po sam u crossfitu, malo više od toga uopšte u treningu. I to je kratko vreme za ovakve rezultate kakve ti imaš? Pa kratko, ali velika ljubav i veliki rad i dobra predispozicija i velika odricanja i radost. Evo, i lepa guza. I lepo atletsko telo. I stvarno divno je vidjeti lepo i zdravo telo. Znaš, meni je to prva asocijacija kad vidim ovako. Pa, apsolutno zdravo. I ja sad moram da kažem, ti si mi se malo pre nasmejala, ali kažem, evo sa 40 i kusur godine, ja sutra punim 41 godinu. Ovo čime se ja bavim je apsolutno nešto što bih preporučila svima, a naročito ženama koje pređu 40. godinu. Žene imaju veliku sklonost ka osteoporozi, dizanje tegova i rad sa težinama vrlo prija ljudima u godinama, povećava koštanu gustinu, gustoću, kako se to kaže, i rad na sebi na ovaj način je rad za budućnost i rad za svoje zdravlje pre svega, a estetika je sad već neko voli ovo, neko voli ono. Estetika nekako uvek prati. Ja imam utisak, kako se bavimo svojim zdravljem, estetika nekako prati. Jel kod tebe ovo, ne znam, stvar načina života koji imaš ceo život, ili si ti imao isto ovako jedan trenutak kao Ana? Dobro, sad i ti gledaš svoje fotografije. Pa mogu, da. Lepo je Bruce Lee za nas. Lepo je, da. Pa, moja inspiracija je bio moj stari brat od strica koji je bio u tom fitnessu i bodybuildingu i onda je on me podstakao na tako nešto. Inače, ceo život sam se bavio nekim sportima, da li je to taekwondo, košarka što se vidi po moje visini, plivanje i tako dalje. Ali on je bio inspiracija i onda mi se svidjelo, to može i Ana da potvrdi, taj osjećaj posle treninga. Kad ti završiš i posle... Ne može nedelju, ne može mjesec, nego tek posle 2-3 mjeseca ti vidiš neke promjene na svom telu koje ti se jako sviđaju. A je li to taj osjećaj kad vidiš promjene na telu ili postoji taj neki osjećaj? Mislim, ja vas sad pitam, da, jer ja nikad taj osjećaj nisam osjetila kao to nešto posle treninga, pa si super. Je li ovo osjećaj? Evo, recimo, ja bih ovdje mogla da budem super. Ovdje sam imao 12 kila više na levoj strani, a 12 kila manje na... I imaš neke trbušnjake koje nikad u životu ranije nisi imao. Da, i nikad nisam verovao da ću tako uspjeti da izgledam. Jer sam imao prilike i sreće da upoznam trenera Milena Veselinovića i trenera i nutricionistu Davora Mumovića. I uz njihovu pomoć i kombinaciju sam prosto dostigao sebi nešto nemoguće i dostigao eto neke... Da kažem. I da ovako vidiš da je moguće. Pa da. Kaži mi, Ana, je li to promjeni čoveka i unutra? Mislim, evo sad mi pričamo i kažemo divno telo, divna guza, zdrav izgled, fenomenalno sve. Međutim, je li ti osjećaš da si ti drugačija osoba nakon ovih godina i po dana? Pa, apsolutno da. Ja moram da kažem da mi je ranije možda bilo čudno, pre 20 godina kad smo studirali na akademiji, naš profesor, pokojni Predrag Bajčetić, je stalno jako insistirao na tome da glumci budu u treningu i fizičku. I nekako, mislim da nisam tada razumela u potpunosti šta je mislio, ali sada znam. Ja sam, recimo, radeći ovakve treninge, došla do toga da je nešto što spaja moju profesiju sa ovim treniranjem, u stvari fokus na sebe, fokus
fokus na trenutak i fokus na sebe u trenutku. Pogotovo kad radite sa većim kilažama, mislim da će se Đorđe složiti da zna šta to znači. I to je jako zanimljiv proces. I ja moram da kažem da sam za poslednju godinu i po dana izašla iz okvira rekreativca i po tome koliko treniram i načinom na koji treniram, ali i time što ja sam stvarno došla do nekog nivoa kada sam i u glavi postala sportista. To je način života i Đorđe će potvrditi. Vi počnete jednostavno tako da mi živimo to što govorim. Mi to prosto živimo. I evo ja moram da se pohvalim da sam u stvari postala na neki način sportista, možda čak i trener. U stvari sam sa svojim trenerom Srđanom Stevanovićem i našim Tegit Fitom, gde smo zajedno pokrenuli smo jedan online program koji se zove Beauty Booty. Nije ta booty slučajno. Nije uopšte slučajno, koji je fokusiran na izgradnju gluteusa, ali kažem opet koliko god da je u pitanju estetika i mi svi volimo da imamo lepe guze i to je sve super. Gluteus je uz kor jednostavno grupa mišića koja stabilizuje telo, koja je stabilizator jer je centralni i kada imate jaki gluteus i jak kor, onda nemate jednog dana problema sa leđima. Tako da to nije problem samo za devojke, nego i za mom. To bih također rekla i ja sa svojih 40 i kusur godina, jer ta leđa uvek jesu neki problem. Jesu, baš zbog slabih mišića, kora i gluteusa. E sad, kad nam kaže Ana, počneš da i u glavi budeš kao sportista, ali ti misliš da si i ti u toj kategoriji? Pa, mislim da jesam. I šta to znači? Ajde objasnite nama koji svakako u glavi nismo sportisti. Pa to je neki poseban način života kako oni žive. Da, svakog dana. Mislim, ti svakog dana se susrećeš sa raznim nekim problemima, iskušenjima i ti na to moraš da odgovoriš. Sada pitanje je da li ćeš zaginuti u nekoj kafani, da li ćeš ovo ono ili ćeš doći kući u 10 i zaspati kada je najbitniji san, probuditi se u 5:30, 6:00, otići... Se budite u 5:30, 6:00? Pa da. Da. Dobro. I onda da možeš da... Pa da, zato što mi je tako najlepše... Čekaj, koliko ti sad dižeš ovde? Ne znam, koliko ovo vidi se... Pa ne znam, ali ogromno. Pa to su ove ploče, ali sad se ne vidi iz profila, pošto... Aha, to je malo ubrzan snimak, to je neki... Dobro, to nije baš nešto... Bog zna koliko reprezentativno, ali ajde, lepo mu eto uzeli svoje. A manje nego ja. Zezaš? Možda treba da diže manje nego ja. I to da razbijemo tu, kako se zove, taj tabu ili tu neku iluziju i tu neistinu što pričaju žene da ako budu dizale velike težine, kao da će se napuciti. Ne, neće nikada. Vidite kako Ana izgleda lepo, a diže Boga oca. Dobro, i za mene mnogi misle da sam napucana, ali moj izgled je stvarno pitanje toga što ja želim zaista ovako da izgledam. A ti zanimaš kako mnogi razmišljaju o tebi? Pa u suštini ne. Mislim, mi svi koji smo... Zanimljivo je što si ovo rekla, misle da sam napucana. Pa misle, mislim, većina ljudi... Pa u suštini ne. Ili težiš tome da si ti zadovoljna sobom? Pa mislim, prosto mislim da imam dovoljno godine i dovoljno samosvesti da stojim iza onoga što se meni dopada. Mislim, ljudi, to su stvarno različiti ukusi. Neko voli mršavo, neko voli ovako. Ja volim fit, ceo život volim fit. I onda stalno sam govorila, svaki, nema ružnih pačića, samo labuda koji ne nađu ili nađu svoje jato. Znači, ja bih verovatno da se prijavim u neku manekensku agenciju, oni bi umrli od smeha, ali kad uđem u teretanu, moji jaki listovi koji su ceo život bili možda predmet podruge, su sada u stvari moj zaštitni znak. U Venice Beach u Kaliforniji bi se savršeno uklopili. Tamo su svi fit. Ali šta znam, meni je to lepo i mislim u stvari ono što se ja stalno nekako zalažem, zato što smatram da je to prosto pogrešno, ta priča da žene koje su fit nisu ženstveni i tako dalje, ženstvenost je stvarno jedna kategorija koja je mnogo veća od količine mišićne mase. Mislim, ko to ne razume, to je opet samo njegov problem. Zaista ne smatram da sam bilo čime što radim ukinula svoju ženstvenost i tu neku žensku stranu, naprotiv. Ja sam jedna pepeljuga koja diže 100 kg mrtvo dizanje, pa mislim da je to lagano. E, a kako doći do te faze u kojoj ste očigledno oboje da kažete da, to je moj život, ja ću se posvetiti ovome i to mi je važno. Mislim da to generalno svakog zanima. Ali je lako ući u to? Ili je to što si rekao, istraješ neko vreme pa onda, ne znam, zaploviš? Pa nije to teško na neki način, ali opet ne možeš da dođeš do nekog trenutka kada ti kao potvrdiš sebi. Tebi nije bilo teško, znaš, ali mislim da je ljudima teško istrajati u nečemu. Pa dobro, to možda samo nije njihova navika, možda se ne pronalaze u tome, možda se pronalaze, ne znam, u veslanju, u boćanju, ne znam ni ja. Tačno, tako je. Mislim da su suština, u stvari, ja, makar kad me neko pita kako izdržavaš ili uspeš, ja kažem da je najbitnije da neko nađe sport
koji ga radi, koji mu se dopada. Neko ne voli teretanu, neko ne voli bodybuilding, neko voli trčanje, neko voli neki borilački sport, ali ako nađete ono što vas ispunjava, veća je šansa da u tome ostanete konzistentni. Meni je divno da vas imamo ovde dvoje i da nam dajete tako lepe primere, ali hajde da samo kažem za kraj. Znači, imamo ovako tresorele u Zvezdara teatru, sada 11. i 13. da ne propustimo ovo što je važno. Imamo i samo da napomenem ono što je jako važno. Od ove sezone smo opet u malo izmenjenom sastavu. Naš kolega Aleksandar Đurica će zameniti Dragana Petrovića Peleta u ulozi Joja. Tako da, eto, već 11. Ta izmena stupa na snagu, tako da, eto, žao nam je što Pele više nije sa nama, ali radujemo se Đurici, on je zaista divan glumac i eto, opet neki novi izazov za nas. Pozdrav za Đurici. Pozdrav za Đurici i za Peleta. To je lepo, tebe gledamo u Radio Milevi i gledat ćemo te uskoro i u Novoj opereti, ili tako, ili već krenuo Parijski život u Madlenijanu. Da, 8. imamo reprizu, tačnije kao premijeru sa drugom postavom, opet tu učestvujem ja, i... Imamo Popadiju, to će biti na TV Prva, ne znam, serija Toma Zdravković i tako dalje. Vesela Udovica u Madlenijanumu. Znači, nije samo da se vežba, nego se ozbiljno i radi. Da, mora. I to je lepo. Puno vam hvala što ste bili naši gosti. Hvala naravno što ste bili danas među nama. Ja sad da se malo mi pohvalimo. TV serija Vreme zla u produkciji United Media nagrađena je sa 3 zlatne arene na 12. Međunarodnom festivalu drama i serija FEDIS. Zlatnom antenom Ljubiša Samardžić, Nebojša Dugalić je nagrađen za najbolju glavnu mušku ulogu, Isidora Simijonović za najbolju žensku epizodnu ulogu, a Sanja Savić Milosavljević za najbolji scenariju. Znači, svi smo sumnje. Platiš se, Bogdane. Toliko od nas za danas. Vi ostanite uz Novu. Ja vam želim sve najbolje. Družimo se sutra, tačno od 17 časova i 30 minuta.